Essa foi de ciò. Nena de voce de pé, porque já não era de leite fascista. Ljudi, ne vidite nikoga, ali čujete mene. Sad ću pokazati ovaj haos ovde. Ne zamerite, mrzi nas za sreću. Ulenjili smo se od kad smo u ovom... Propali smo skroz. Karantinu. Mislim, mi nismo u karantinu, ali ono, kao samo čuvamo se i pazimo. Ne, samo izolacije da imaš virus pa se samo izoluješ, ne lupetaj. E, pravimo odmah ovaj, kako se zove, šta ima u frižderu. A ima svašta, ali to Nena doće da kaže da sad pravi hranu. Prinudni recepti. Pravit ćemo fusile sa šampinjonima i jajima. Dobro, to znači da si makarone već stavio da se kuvaju, to ne moramo da pokazujemo. Vidjet ćete ih na kraju. Molim vas. Sad treba da isečemo malo crvenog luka. Čuveno seckanje. Evo, dozvolila sam Radolina, dozvolila sam. Da, luk, ali nisam našao belog luka i praziluka, hteo sam da pravim neki recept koji hoću da, kako se da kažem? Da se kaže to, ovo je kao Patrić, da patentiram. A, da bude, dobro, patentiram, da bude samo tvoj. Patrić, ne smije da kaže kako se zove, reći onda svi da znaju kako se pravi, da će neko napraviti pre mene. A ako ću ja da napravim prvi. Znači, ništa, isackali smo lukac. Evo, još jedno. Sickali smo lukac. Ovo smo uključili da se greje. Ovde ćemo ovaj kuvati. Da se greje. To jest peći, mislim, može. Da se greje. Ljudi, izvinjavam se što zevam, ali meni se non stop spava. Znači, još ovaj snijeg. Vidite snijeg. Snijeg je opet snežano. E, ljudi, oprali smo prozore, konačno. Ovo prli? Nenad je pravo prozore. Vidite, i zavese smo stavili druge. Molim vas. Ajde mi pričamo o glupostima, a ne kažeš da seckaš šampinjone. Molim vas. Seckaš šampinjone, da vidiš. Pogledajte tu zaboravljenu tehniku seckanja šampinjona. Totalno je zarđao. Da. Ljudi, ja sam vam prešla na TikTok. Vi mlađi, ako vas ima, ako vas interesuje, možete da me pratite tamo. @japančići. Znači... Vrlo sam uspešna, blizu sam 1000 pratioca, a nema ni mesec dana kako sam tamo. Bravo. Molim lepo. Bravo. Mislim, to sam ja. To zato što, mislim, videli ste sami da ja mnogo lupetam u mojim videima kad snimam, a tamo mogu da lupetam koliko hoću. Pa meni je toliko hladno da ja ne osjećam neku malu toplotu. Osjećam, ali dobro, ovaj šporet stvarno ni ne koristimo, tako da... Ugrijao. Ne znam kako radi. Ja ne kuvam na njemu ništa. Pa ne kuvam ja, znam da. Dobro, evo ćemo to. To se predivni izgled ovako sada na ekranu, ali uživo za nekog ko nije ljubitelj luka kao ja. Baš i nije. Idemo na malo soli, malo pipera. Dobro, vidite. Evo, ja kažem Nenadu pazi, ali ne. A to je običao da će on sve poslije da sredi. Naravno. A sada će vam Irena pokazati kako mi nemamo ništa, znate, za jelo. Nenad, samo pogledajte vi ovo. To nisu zalihe. Što on slaže. Ne, to nisu zalihe, to je inače Nenadovo stanje. Potrebe za slatkišima u stvari. I bez toga se ne može. Zalihe nemamo jer mi nismo od tih koje prave zalihe. Evo vidite kako je lepo napolju snežno. 24. marta. Molim vas, ja se nadam da ću video izeditovati što pre. Bez otvorenog prozora nisam tela da pristanem na snimanje. Dobro, stavljamo odmah šta? Šampinjone. Šampinjončiće. Ali ja sam sad u nezgodnom položaju. Ljudi, čekajte da se prebačim ovamo. Pošto ovde ispod mene je drugi uređaj za pečenje. Ali ja ću vam praviti, ja što sam vam obećala onu svadbenu tortu od onih... Uzak da, to je bilo od nepoznatog sastika, neću vam ni dalje otkriti koji je, bit će. Ali je Nenad umeđu vremenu pojeo to. Od čega ću ja treba da napravim tu svadbenu tortu. Tako da, Nenad mora ići u shopping.
se nešto i poludeću. Nenad je počeo da peva, otkad sad ne radi, znači pošizao je. Samo se svađamo sad kad smo zajedno kod kuće. Šizika. To jest on se svađa sa laptopom, zato što ga ubijaju u igrici. Da, zato što među vremenu pravimo fil za ovo sve. Ajde. Znači, sad kad ćemo prvo peršun, pa onda pravimo... Pa, malo kad ćemo peršuna... Fil sa će... peršunom. Sad ćeš da vidiš. Pa nemam, Zanko, bolje baš ne zavijeno. Idemo ovako. Sad ovo ne mogu da izvedemo ovde baš. Trebalo bi nam jedno i po jaje. Ma dva jaje te valjda. Ne, jedno i po jaje. Pa jest. Da, ozbiljno, ozbiljno. Pa kako ćeš da prepoloviš jedno i po jaje? Pa neću da prepolovim jaja, nego ću samo dva žumanca i jedno belanca da koristim. Pa to nije pa jedno i po. Ajde. Da to bude lepša boja. Da ne bi bio omlet, da ne bi bila kajgana. Da ne bi bila kajgana, onda stavljamo tako, razumem. Dobro, razumem. On samo špagete jede. Znači, dva žumanca i jedno belanca ovde imamo. Dobro. Pa i sad ovo. So, biber. Naravno bibera. I sada... parmezan. Dodamo u jaja. Odmah. Direkt. Ja neću vedat ceo. Neću ceo. A ćeš skoro. Ali ćemo napraviti to tako... da to bude baš gusto. Dobro, makinan. Koji se stava? Misliš, nemaš kačkavanje? Ne, nego? Ne ide kačkavanje to, nego ide... A, karbonara, ona i... Slanina od slanina, da, zvinjava se. U kako, nemamo sredstava, imamo sredstava. Nemamo tu slaninu, čoveč. A nemamo i ovde. Gronik. Ja, Gronik oteći ćemo od tebe malo. Ali ćemo zato ovo ovako da našaramo lepo. Eto, ljudi, i sad čekamo makarone i onda nastavljamo dalje. Sad čekamo dalje. Makarone i nastavljamo dalje. Vam pokažem, ako treba ovoliko dima da bude kad se kuvaju obični makaroni, onda sam ja budala. Pogledajte vi to, pomožem. Makaronice su gotove, šampinjoni su gotovi, šampinjoni, luk i kisteni. I samo dodamo makaronice. I evo ga, fusilići. Direkt idu na to. Dodajemo ovu našu smesicu. I lepo, brzo mešamo, da pazimo da ne napravimo kajganu. Sklonimo sa ringle. Čekajte sad ja da... Znači, ovo samo da se skuva od sebe. Da ne poginemo ovdje. Znači, ne pravimo kajganu. Samo smo prosuli živo jaje i parmezan u ovo vrelo ovde. I samo ga doziramo... Da jaje onako samo kremiraju malo, da se napravi kao bukvalno... Mislim, ne se kremiraju, nego se napravi kao krema. Da, kremirat ćemo i znači, spalit ćemo. Ne pravimo omlet, nego ovo ovako. Evo ga. Dobro. Odmah spalimo da se ne bi napravio omlet. Evo. I evo ga. Fusilići kao bombončići. Sa jajima i pečurkama. Ovo mu dođe kao neka planinska varijanta. Samo fali neka pršuta. Da. Samo mašta o mesu. Da. Ljudi, pa uzmi ono moje meso pa stavi. Pa znaš da ja ne smijem, pa imam ono... Šta ti ne smiješ? A da, pa ti ne smiješ pršutu i te gluposti. Ali imamo ovu dimljenu ovčetinu, ali ti ne verujem da bi se to svidjela tebi. Šta to imam ja? Ja i ovako i ovo neće. Pogledaj, ovo, čoveč. Fenomenalno. Miriše čudno ovo to. Evo, Nenad će vas pozdraviti. Ovo je verovatno malo duže trajalo, zato što smo smotani, nismo u formi. Ne, to će Irena sve namontirati. Ovo je fantazija. Eto, brzo, jednostavno, jeftino i odlično za koronu. Da, zato što ne možemo svaki čas idemo u prodavnicu. Stavimo, s time spremamo. Imamo najviše testenina, pravit ćemo testenina na 1000 načina.